Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pre godinu dana u Srbiji je registrovan prvi slučaj koronavirusa. U pitanju je bio 43-godišnji muškarac iz Bačke Topole koji je boravio u Budimpešti. Zbog pogoršanja epidemijske situacije, vlada Republike Srbije na predlog kriznog štaba za zaštitu zdravlja stanovništva od zarazne bolesti COVID-19 usvojila je nove mere za suzbijanje epidemije koje se odnose na predstojeći vikend 6. i 7. mart. Od danas u podne do ponedeljka u 6 časova ujutru primenjivaće se nove mere kriznog štaba po kojima će biti zatvoreni svi ugostiteljski objekti kao i sve prodavnice osim prodavnica prehrambene delatnosti. Učenici srednjih škola od ponedeljka 8. marta preći će na online nastavu, saopšteno je iz vlade Srbije koja je juče usvojila nove mere. Pred COVID ambulantom u Staroj Pazovi primetne su gužve tokom celog dana, a broj pregleda premašuje 100. Imunizacija protiče po planu i spiskovima elektronske uprave u 2 smene. Vakcinacija i revakcinacija biće vršene i tokom vikenda, kažu nadležni. Evidentno je da sugrađani ne poštuju u potpunosti strogo propisane mere prevencije, stoga iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj apeluju na nošenje zaštitne maske, držanje odstojanja i poštovanje zabrane okupljanja u cilju sprečavanja širenja pandemije. Član kriznog štaba dr. Predrag Kon rekao je za RTS da ograničenja koja su uvedena za dane vikenda ne mogu mnogo da poboljšaju epidemijsku situaciju, ali da je u svakom slučaju bolje nego da ih nemamo. Epidemiolog Branislav Tiodorović izjavio je da je medicinski deo kriznog štaba nezadovoljan merama koje su usvojene na sednici, jer je trebalo da budu zabranjeni kontakti na 3 nedelje da bi prenošenje virusa bilo sprečeno. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas nakon sastanka sa kineskom ambasadorkom Chen Bo da je u prethodnom periodu napravljen ogroman pomak u saradnji Srbije i Kine, kao i da je u poslednjih 5 godina Srbija za čak 15 puta uvećala izvoz u Kinu. Vučić je istakao da je saradnja dve zemlje zasnovana na principima iskrenog prijateljstva, solidarnosti i poštovanja. Sednica Saveta za nacionalnu bezbednost na kojoj bi trebalo da se raspravlja o borbi protiv organizovanog kriminala i slučaju kriminalne grupe Veljka Belivuka održat će se danas u 18 časova. Predsednik Vučić je najavio da će na sednici razmatrati veoma ozbiljna pitanja o situaciji sa koronavirusom, novim prilikama na Kosovu i Metohiji i regionu, u svetu i Evropi, novoj administraciji u SAD-u, a pre svega o borbi protiv organizovanog kriminala. Malo ko se početkom ove odbojkaške sezone nadao da će najmlađa ženska ekipa u Superligi Srbije doći u situaciju da se bori za ulazak u polufinale play-offa i da ih od tog uspeha deli samo jedna pobeda. U sredu su odbojkašice jedinstva savladale Crvenu zvezdu na njenom terenu u Beogradu sa 3-1, a ukoliko pobede i večeras u revanš meču u Staroj Pazovi, naći će se među 4 najbolje ekipe u zemlji. U normalnim okolnostima hala sportova u ulici Branka Radičevića bila bi krcata, međutim zbog epidemiološke situacije gledaocima neće biti dozvoljen pristup u salu. Svi zainteresovani mogu pratiti uživo prenos utakmice na programu Radio Televizije Stara Pazova ili na našem YouTube kanalu od 19 časova. Za vikend počinje prolećni deo sezone za fudbalske klubove i staropazovačke opštine. U 20. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Dunav i Starih Banovaca u nedelju u Perlezu igra derbi Začelja protiv Vojvodine. Na prolećnom delu sezone jedinstvo startuje sa 8. omladinaca 13. a Dunav sa pretposlednjeg 19. mesta na tabeli. U okviru 18. kola Vojvođanske lige Grupa Jug u nedelju Podunavac na svom terenu u Belegišu dočekuje Mladost iz Bačkog Jarka, Sremac u Vojki igra protiv Jugovića iz Kaća, Radnički iz Nove Pazove igra u Rumenki protiv Jedinstva. U drugom delu sezone Radnički startuje sa 10. Sremac sa 11. Podunavac sa 15. i Jadran sa pretposlednjeg 17. mesta na tabeli.
Ujutru slab mraz, tokom dana pretežno sunčano, zatim umereno do potpuno oblačno i malo toplije vetar, slab promenljivog smera, najniža temperatura od minus 6 do minus 1, a maksimalna dnevna od 7 do 10 stepeni. Pratili ste vesti za subotu. Hvala vam na pažnji.